u selo u posetu roditeljima, ovo je staklena bašta, dnevna soba, poludnevna soba, slavska soba, kako se još zove, zato što je tu sto za kojim se večera kad su slave. U svakom slučaju, stigla sam u selo, malo ću manje čitati nego što sam planirala, ali počela sam knjigu, oduševljena sam knjigom, fantastična je. Već ono, prva glava je dobila 100.000 stikera i imam toliko pitanja koje se vrzmaju po glavi i po blokčiću i po stikerima i po ispodlačenim stranicama za Igora Štiksa koji dolazi sad u subotu, već sledeće subote. Da, već sledeće subote dolazi u program Okom knjige i ja da čekam da ga ispitam o svemu u vezi s knjigom i o raznim drugim stvarima, zato što su se izdešavale razne druge stvari aktuelne. Aktuelnije od njegove nove knjige i u svetu i kod nas, pa verujem da on sve to može lijepo da iskomentariše i da možda da neki novi uvid koji do sada nismo imali. U svakom slučaju idem malo da čitam, malo mnogo više, da uživam u ambijentu, bože kako volim ovu sobu. I možda uspijem da vam snimim i dvorište, ako se odvojim od knjige na dovoljno dugo, da vidite koliki je ovo sve raj. Dakle, izašla sam napolje da čitam, jutro je, predivno je, ali ne mogu sada da ulazim da snimim pa ćete me gledati malo ovako. Usputni komentar samo. Glavni junak, ima isto ime kao i autor, Igor Štiks, kaže da je jedini on u trenutku Štiklerove smrti znao punu istinu o Valteru i Vladimiru, ali tu istinu je čuo samo od Valtera. Kako može da zna da je to istina? Kad je priča bivši levičar, mislim, malo mi je, ono, mislim, na početku sam, čitam još, ali to mi je strašno sumnjivo i strašno čudno kako je moguće da neko sa takvom pozadinom u obrazovanju, kao što je glavni junak, može da prihvati jednu istinu kao jedinu istinu. Okej, okay, Valter je, otkad zna za sebe u sirotištu, ne znam kako će i kada upoznati Vladimira, tek stižem do toga, ali saznajemo da je ime dobio po oficiru koji ga je spasao, Valteru Štikleru, i samo je njegovo ime napisano fonetski. Ime mu je dala upraviteljica tog sirotišta, Eržebet Kun, koju on smatra majkom, i njen nekakav moto koji vidim ovde je: vi ste budućnost zato što nemate korijene. Zatekla me rečenica, što i vidite, uzela sam da snimim, a nisam obradila reakciju svoju još uvek. Vi ste budućnost zato što nemate korijene. Ajde ovako, šta vi mislite o tome? Da li postoji budućnost bez prošlosti? Da li možemo imati pravu budućnost ako smo vezani za prošlost? Da li je Eržebet Kun u pravu kad kaže da su deca bez roditelja, deca bez prošlosti, deca u kojoj se ništa ne zna, u stvari budućnost? Da oni mogu izgraditi budućnost, da mogu postati nešto kasnije, nešto što će biti potpuno njihovo. Ne znam kuda će me knjiga odvesti i ne znam šta ću misliti na sljedećoj stranici. Mit o Sizifu je uzet kao osnovica nekakva Valterove ličnosti i vrlo je verovatno da je i uzet kao podtekst, kao podloga romana. Vidjet ću do kraja kako se to uklapa sve zajedno. Čitajte ovo, fenomenalno je stvarno. Valter i Vladimir su obojica siročad, Valter iz Jelte Sarajeva, a Vladimir iz Beograda. Upoznaju se na brodu na putu u neko odmaralište gde Vladimir treba da nauči da se ponaša, a Valter da nauči da se druži. Mislim, lepo rekla, Vladimir da nauči da se ponaša, a Valter da nauči da se druži. Čini mi se da je Vladimir ili stariji ili iskusniji od Valtera. Ubiću se od ovih imena. A da li sam dobro rekla, Vladimir deluje starije ili je samo iskusniji od Valtera? Na početku njihovog poznanstva vidjet ću već kako se razvija. Koliko puta sam rekla vidjet ću već kako se razvija? Aj popijte čašu vode ili gutlje vode svaki put kad čujete da ja kažem vidjet ću dalje kako se razvija ili već nešto slično. Šta star čovjek koji je odustao od svega i prešao na suprotnu stranu može da ispriča mladima i koji je njegov cilj kad im to priča? Da li želi da sve preobrati? Da li se kaje? Da li je njegova priča priča svakog čoveka? Da li je njegova priča samo lična? Da li je njegova priča priča Sizifa? Da li je roman o Valteru i Vladimiru u stvari roman
samo o Vladimiru, samo o Valteru, samo o Sizifu. Volim kad mi knjiga pruža više pitanja nego odgovora, volim kad moram da razmišljam, kad moram ja da dolazim do zaključaka i mislim da ću ovu knjigu čitati više puta, a tek sam na nekoj četvrtini. Malo se bojim onoga što će Valter reći, to jest onoga što ćemo od Valtera saznati. Mnogo se bojim onoga što ću ja misliti na kraju ove knjige, jer ne želim da se osjećam sa onim na šta mi Valter smrdi. Ali da vi ne biste prestali da pijete gutljaje vode redovno, vidjet ćemo kako će se razvijati do kraja. Sada sam u šetnji, da ne bih samo čitala po ceo dan kad je dan već ovako lep i kad je nedelja. Došla sam do Kočenog hrasta, to je moje najomiljenije mesto u mom rodnom selu. Volim da dođem, ovde sam najmirnija kad god sam u selu i ovde volim da dođem i sa sestrom da pričamo o stvarima kad imamo neke ozbiljne razgovore i samo da dođemo da se divimo drvetu kad nemamo nikakve ozbiljne razgovore, samo prosto želimo da provedemo vreme ovde. Malo mi je čudno da snijam s naočarima. U svakom slučaju, došla sam ovde da vidim hrast, da vidim reku. Ne znam kada ću sledeći put moći da dođem u selo zbog posla i svega. Vrlo retko dolazim i onda kad dođem volim da bar jedan deo tog vikenda provedem ovde. Konačno sam kod kuće. Ja obožavam selo i volim da odem i sve to redom. Ali tako volim da stignem kući. Nastavljam da čitam pa ću vam pričati šta dalje o knjizi mislim. A mislim... Što? Idem da napravim neku lepu kafu i da se zavalim na svoj kauč i da uguram noge ispod romea da bi mi grejao jer je dan malo čudan. Čas je hladno, čas je toplo, u šorcu sam i u unanim čarapama jer eto. Ja čitam i za koji sekund ćete dobiti update, ali meni će to biti kroz nekoliko sati. Okej, samo da ne bude da im se to bratstvo, prijateljstvo, ludilo, raspalo zbog žene. Tačno, ne znam. Ne znam šta ću raditi ako je tako. Stvarno ne znam. Toliko mi se ne sviđa ta pomisao da evo gledate Romea kao nešto lepo, za slučaj da je istina. Čitam dalje pa javljam i da biste popili još koji gutlje vode. Čitam dalje pa javljam kako se razvija. Studentski protesti, isto kao i svi studentski protesti kojima sam prisustvovala, koje sam videla, za koje sam čula u životu, i 68. su se raspali na tako žalostan način. Izgleda da žena nije uzrok raskola između Vladimira i Valtera, to je dobro, to je vrlo dobro i sa književne i sa svih ostalih strana, ali ovo s protestima me baš... Bojim se da ću se na kraju složiti s Valterom, a to zaista ne želim. Zaista mi se ne dopada i ne želim da budem neko ko će ikako ličiti na njega. Ali kako su mene protesti i propasti protesta zgorčale i kako su me ljudi ohladili, bojim se da ću do kraja knjige početi neke stvari da vidim kao što ih on vidi. Ima na Twitteru jedan dobar čovjek koji nas povremeno podsjeti da moramo razmišljati makar i na silu. U romanu V, to jest duplo V ili kako se god čitalo na jezicima u kojima postoji, imamo to prisilno suočavanje s prošlošću. Režimi koji ne žele da se odreknu svojih članova, društva koja žmure na to da su vodeće ličnosti iz javnog života svašta radile 40-ih, uz pomoć te grupe V bivaju prisiljene da to sagledaju, da vide, da se potrude, da misle o svojoj prošlosti, makar i na silu. U svakom slučaju, grupa V će u jednom trenutku, ako je verovati početku romana, postati samo jedno V, jer će Valter prestati da podržava Vladimirov način borbe i tu će se njih dvojica razići, bar tako meni deluje za sada. Moguće je da uopšte nije tako i da će se desiti nešto 16. i da moguće je i da Valter samo mnogo laže
kao što mi je na početku delovalo. Nešto mislim da je ova Tessa, koja prati priču koju Igor priča o Valteru i Vladimiru, da je ona u stvari ono kako je autor knjige Igor Štix zamislio svog čitaoca ili čitatelja. To su ljudi koji jesu levo, ali su spremni da se pitaju, ali im nije sasvim prijatno kad dobiju odgovor na to što su pitali. Okej, okay, za nekoga ko sasvim nešaljivo ume da tvrdi da je levi centar isto desno, ja malo previše razumem junake ove knjige. Molim da se obrati pažnja na mog psa i njegovog psa. Pomenuti moj pas i njegov pas se upravo makljaju kao blesavi i uvek to rade noću. Stvarno, dečaci. Meni je ostalo još malo knjige, vrlo, vrlo malo, da li se vidi, vidi se, vrlo malo. Razrešile su se neke stvari baš onako kao što sam očekivala, neke stvari se još nisu razrešile, neke stvari mi se malo ne sviđa kako su se razrešile. Ok, ovo vama apsolutno ništa ne znači dok ne pročitate knjigu. Ali molim vas, ako ste čitali knjigu, bez spoilera u komentarima, pišite mi poruke na Instagramu, ja moram s nekim da pričam o ovome. Dobro nedeljno jutro. Juče je bio razgovor okom knjige sa Igorom Štiksom, autorom romana Duplo V, kako je rekao da se na srpskom može čitati. Roman je s jedne strane, sa spoljne strane, najtipičnija historiografska metafikcija. Imamo revolucionare, imamo njihovu prošlost, njihovu sadašnjost, imamo njihove smrti. Jedan od njih odlazi desno, jedan odlazi radikalno levo, postoji uopšte ne radikalno levo, to je tema za komentare možda. Tu je naravno ljubavna priča, ona ima nekog, ali on je opčinjava svojim rečima. Na samom početku se uspostavlja nekakav odnos u kom je pisac romana o Valteru i Vladimiru Šeherezada, a ta revolucionarka koja treba da odluči da ga ne ubije šah. Međutim, tu se izdogađaju različite stvari, ja to ne smem sad ništa da pričam, zato što, kao što sam pomenula u prethodnom javljanju, ima među vama još ljudi koji veruju u spoilere i da se dobra knjiga može spoilovati. U svakom slučaju, knjiga je fenomenalna. Ja sam sinoć razgovarala sa autorom i autor je fenomenalan. Osim romana Duplo V, čitala sam i zbirku pesama Povijest poplave. Nju sam dobila od jedne komšinice, pozajmila mi ju je da je pročitam pre razgovora. Naravno da nisam pročitala celu. Pesme su strašne, pesme udaraju u grudi, stomak, grkljan. Jako nije prijatno, ali važno je da se pročitaju i da, zadržat ću je da pročitam sve te pesme, ali moguće da ću ih čitati i gustirati do kraja godine. Delom zato što su zaista veoma dobre, a mnogo većim delom što nisam u stanju da to svarim sve odjednom. Zbog tema, zbog načina na koji su napisane, zbog toga što ova zbirka i ja delimo neke razloge za aktivizam. E sad, najbolji roman Igora Štiksa, kako ljudi kažu, je Elijahova stolica, koji je on napisao pre više od 10 godina. Ne volim kad ljudi za prvi ili drugi roman nekog pisca kažu da je najbolji pre nego što je on objavio išta drugo i onda to ostane zabeleženo negde da je Elijahova stolica njegov najbolji roman. To mi je u planu da pročitam pa da proverim, pa ću vam možda pričati i o tome. Ali, pre svega toga, pre svih ovih divnih i užasnih pesama, pre ponovnog čitanja romana Duplo V i pre uzimanja, skupljanja hrabrosti za čitanje Elijahove stolice, ako je zaista bolja od Duplog V, ja ću malo da odmaram mozak. Pa tako danas u Skafu ja lepo čitam Stanarku napuštenog zamka, to sam već počela jednom u Skafu kad sam se odmarala od neke strašne knjige. Gledam kako se moj pas igra sa svojim psom, malo vičem na njih zato što nisu normalni, ali to je sve redovna stvar. I gledam, čitam vaše komentare na ovaj video koji ću sad objaviti.